Matematički način mišljenja nije prisutan samo u rešavanju matematičkih zadataka. To sada znaju i osnovci koji su u školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi uz pomoć profesora i učiteljica, među kojima je Sanja Malinić, igrali šah. Radili smo razne aktivnosti, radionice kroz matematiku, takođe imali smo i projekcije filmova kako bi se deci više približila matematika, da shvate da matematika nije bauk, nego da je matematika i muzičko i fizičko i sve ostali drugi predmeti. Tako da smo i ovaj posljednji dan organizovali jedan turnir u šahu, da deca i vide da je i matematika da je šah, odnosno da je šah matematika. Takođe organizovali smo i jedan mali okrugli sto gde su učenici izrazili svoje neke želje u vezi matematike, šta su radili, šta bi želeli da rade. Učenici nižih razreda koji vole matematiku pokušali su da igraju šah. Ja sam Ana Marija, iako ne znam da igram šah, odlična sam u matematici. Volim matematiku, mada me ponekad malo zbuni, ali svakako ću je zauvek raditi. Hvala ti. Ja se zovem Boško Tomić i znam da igram šah. Već sam i pobedio 3 puta. Svaka čast, ti si? Ja sam Kovač Petar, pobedio sam Dušana i znam šah. A matematiku? I matematiku. Koji ste razred? Prvi. Ja sam treći. Ti? Ja sam Boris Bobić. Znam da igram šak i volim da ga igram i iz matematike imam 5, naravno. Mesec matematike u školi Ranicki završen je razgovorom đaka i profesora u holu škole.